Samo da finiširamo. Izlečio si se, dobro si, sve okej. Izlečio sam se kao čovek koji, to je isto važno reći, dinara nije platio nikakve tretmane koje sam dobio. Pa kako si ti platila mi iz vlasti? Ne, upravo to. Tako da smatram da je moja dužnost kao pre svega obično građanina ove zemlje, onda kao javne ličnosti, da tu plazmu dam. I to ću naravno u dogovoru sa Natalijom Samardžić i Tatjanom Adžić na istoj toj klinici da uradim, da odem i s ponosom da dam plazmu. Nadam se da ću barem jedan život time spasiti i beskrajno im hvala svima što su me, evo, sačuvali. Bravo, ja velike aplauze za sve, zaista za sve. Odlično, odlično. Oni što nisu prezvali koronu, ne daju plazmu. Ja ću da dam plazmu televizor, možete. Molim te, ali samo 127.